Sunce. Naše veče ostale zaključane u tišini jedne nejasne reči. Kao begunci vetrovi pred sobom crtamo stazu za nepovrat. U pitomini zaborava kopamo konak kao krevet za tugo od crne mahovine. Je li to useg za dva poravnata tela ili pređa svilasta za našu klopku kao korpa za dva prepukla nara, za crvene džinđuve njegovog srca, za dve veverice zakrvale krvi, za orahe rasute veveričeg pulsa, za dva bilo čega nalik na kiše utisnote, u polenov prah, u nesanicu smrti. Oslonjen na znamen osvita, čekam slavski kolač sunca, da zdravcem zamiriše na stolu ljubavi, da te osvetli negde postojeću kao dan kakav nikad neće biti, da te vidim u senkama odlazećih trenova kao krugove hica u zelenoj vodi. Čekam makar nečujno da mi kažeš otvori prozor i zagrli me na prozoru. Čekam da mi kažeš ne dodiruj me, ja sam mladi vulkan jutra i vrela reka koju je iznedrila tvoja preduga noć. Čekam da mi kažeš, ja sam vetar u nepostojećoj kosi, ljubav zametnuta iz trave i peska. Čekam, jer imam toliko čekanja nepotrošenog, kao da u meni vreme ne postoji. Čekam da mi kažeš, gledaj u sunce i plači, i plači, i plači. Nije sunce to što ti misliš.